Da, kratak uvod. Dobar dan svima, da, ako ste se priključili danas. Ja sam Lazar Branković i član udruženja ASAP već dugo godina i danas ćemo imati webinar na temu uvod u ispitivanje u letu, o kojem će nam pričati diplomirani inženjer Dušan Matić i sadašnji inženjer ispitivanja u letu. Tako da, on je takođe predsednik ASAP-a, tako da Dule, eto, možeš ti da nam kažeš nešto malo više o sebi i ukratko o karijeri. Dobro večer, pozdrav svim prisutnim na ovom webinaru. Meni je izuzetna čast da mogu sa ovim mojim skromnim doprinosom da dam afirmaciji vazduhoplovstva i malo da zagolicam interesovanje ljudi za ovu oblast. Kao što je rekao Lazar, ja sam doduše penzioner, ali imam nekih 35 godina iskustva u vazduhoplovstvu. Uža specijalnost je ispitivanje u letu. Moja karijera je počela na aerodromu Batajnica, daleke 83. godine. Do 2001. sam radio na Batajničkom aerodromu i prošao sve instance od inženjera do načelnika sektora. A onda sam sledećih 12-15 godina radio u inostranstvu gde god je bilo prilike da mogu da radim. Uža specijalnost, kao što sam je rekao, je ispitivanje u letu, odnosno moja uža specijalnost je flight test inženjer. Na početku da razrešimo jednu terminološku zamku koja kaže flight testing ili ispitivanje u letu, ali odmah da vam kažem, to podrazumeva i ispitivanje na zemlji, što bi ja dodao, bez ispitivanja na zemlji ne može da počne ni ispitivanje u letu. Pa bi nekakav termin bio bolji da se kaže ispitivanje vazduhoplova, a ono može biti na zemlji i u letu. Aha, jel treba sledeći? Da, samo meni reci dole kad treba sledeći slajd, ja ću. Ispitivanje u letu ili ispitivanje vazduhoplova je više disciplinarno inženjerstvo, koje je u stvari neminovno zbog toga što moderni vazduhoplovi su veoma kompleksni sistemi koji podrazumevaju pre svega propulziju, znači pogonsku grupu, avioniku, instrumentaciju u avionu i aerodinamiku. Sve to zajedno služi da bi postigli optimalne performanse, stabilnost i upravljivost aviona. Vazduhoplova. Kažem vazduhoplova zato što ako kažem aviona, onda ostajemo samo u tom domenu, a tu ima i dobrih letelica i koji nisu avioni, kao što su helikopteri, i ima danas bespilotnih letelica koji isto mogu da se podvedu pod ovu disciplinu. Inženjerske discipline koje su ovde suštinski uključene su aeronautika, mašinsko inženjerstvo, električno ili elektronsko inženjerstvo i struktura, odnosno strukturalne karakteristike vazduhoplova. Idemo na sledeći. Da. Postavlja se uvek to glavno pitanje čemu služi ili zašto ispitivanje u letu. Kao integralni deo u procesu razvoja jednog vazduhoplova, počeo od projekta, od uvođenja u eksploataciju, avion neminovno prolazi kroz ovu oblast koju mi danas imamo kao temu, odnosno ispitivanje u letu. I najčešće ili kao nešto prvo što
ljudima predstavlja tu neku početnu informaciju da je to skup posao. To je tačno. Deo uopšte razvoj aviona proporcionalno raste tokom projektovanja, razvoja projektne dokumentacije, uvođenja u proizvodnju, a onda počinje eksponencijalno raste kada se uvode u ispitivanje na zemlji i u letu. Pored toga postoje ovako razne smešne situacije kao što je ovde navedeno, gde hoće da kaže ima za cilj da upozori sve učesnike u ispitivanju letu da je to vrlo ozbiljan posao i da on mora biti tako organizovan da avion koji se bude predao u eksploataciju bude zaista i rezultat dobrog projekta i dobrog ispitivanja. Pre svega, ispitivanje na zemlji i u letu, odnosno flight testing, ima za cilj da projektovane karakteristike aviona potvrdi i odredi da li su oni u skladu sa projektnim ciljevima. Zatim, ispitivanje u letu ima i za cilj da obezbedi podatke u procesu razvoja. Znači, ovo što kaže, obezbediti informacije za razvoj tog vazduhoplova. U principu, razvoj vazduhoplova može da bude paralelan sa ispitivanjem u letu. I kao isto tako važan deo je da obezbedi informacije u smislu razvoja vazduhoplova ili uopšte razvoja određenih tehnika, uređaja i, kako se zove, generalnog razvoja vazduhoplovstva. Molim sledeći. Današnja organizacija ispitivanja u letu podrazumeva sledeće učesnike. One nisu poređane ni po kakvom prioritetu, ali možemo reći da su oni svi podjednako važni. Flight test inženjeri ili inženjeri ispitivanja u letu, oni mogu biti različitih specijalnosti od mašinskih do elektroinženjera. Svakako flight test piloti. Flight test instrumentation engineers ili inženjeri ispitivanja za obezbeđenje instrumentacije ili merno ispitne opreme. Vidjet ćete u toku predavanja koliko je važno da sve to bude vrlo usklađeno i verujte, bez dobre instrumentacije nema ni dobrih rezultata ispitivanja u letu. Održavanje, ili kako piše maintenance, je neophodno zato što svaka letelica ima tu neko propisano bazično održavanje sa ciljem da se ono obezbedi pre svega bezbednost ispitivanja u letu i podrška u smislu logistike, nabavke, svega što je neophodno počev od rezervnih delova aviona pa do onih elemenata koji obezbeđuju merno ispitnu opremu i ispitivanje u letu. Ovakav sastav učesnika u suštini predstavlja jedan opetni centar, odnosno Flight Test Department. Sledeći. Dizajn, razvoj i ispitivanje su, kao što smo rekli, glavni elementi flight testa, odnosno ispitivanja u letu. Što se tiče ispitivanja u letu, zavisno od toga ko to obavlja, ona može da bude integralni deo jedne, da kažemo, proizvodne grupacije, znači
proizvođač aviona može da ima sopstveni opetni centar i on može da mu pruži sve elemente koji su ovde napisani kao glavni elementi i ciljevi ispitivanja u letu. Pored toga postoje specijalizovani centri za ispitivanje u letu. Ja sam radio u jednom takvom, on je opsluživao tadašnje vazduhoplovstvo ili ratno vazduhoplovstvo i protivvazdušnu odbranu u bivšoj Jugoslaviji, uglavnom radeći na vojnim programima, ali kad je bilo prilike i potrebe, radili se i na civilnim programima. Evo jedno ovako pitanje sad, kada si pomenuo dole vojne i civilne programe, možda za posle nakon ovog slajda, ali eto, kolika je razlika raditi i ima li zapravo razlike raditi, pretpostavljam da ima, pa eto, čisto ako možeš ukratko da nam kažeš razliku raditi u civilnom i vojnom opitnom centru. Vojni avioni su dakle namenjeni za upotrebu aviona u vojne ciljeve, znači oni podrazumevaju nekakva dejstva. Da li su ona, da kažemo, vatrena dejstva u cilju vatrenog naoružanja ili odbacivih sredstava počev od nevođenih vođenih projektila ili u smislu izviđačkih delatnosti. Po tome se oni razlikuje od civilnih. Civilni služe pre svega za transport, koji može biti, da kažemo, transport ljudi i sredstava, ali može da bude i za posebne svrhe kao što je medicinski prevoz. Što se tiče dobijanja sertifikata za ili utvrđivanje usaglašenosti sa propisima, propisi su podjednako važni i za vojne i za civilne programe. Vojni imaju tu dopunsku delatnost koja ide baš u smeru ovog istraživanja i razvoja. I radi ocene, da kažemo, dometa upotrebe vojnih vazduhoplova u vojne svrhe. Ja mislim da ako mogu još nešto da objasnim. Ok, hvala, mislim da, čisto tako da... Ispitivanje vojnih letelica, odnosno vazduhoplova je, da kažemo, vezana i sa tim, mada je generalno bezbednost ispitivanja važna je podjednako i za civilne i za vojne, ali vojne imaju ta vojna dejstva, odnosno, da kažemo, dejstva vatrenog naoružanja, odbacivih sredstava, pomjer raketa vođenih ili nevođenih, pa to ima za cilj da utvrdi efikasnost takvih sredstava, jer sprega između vazduhoplova koji nosi, da kažemo, sredstvo za dejstvo, ima svoju interakciju, pa nije samo dovoljno ispitati bombu ili raketu bez aviona, nego mora se utvrditi kakvo je njihovo zajedničko sadejstvo, kao što je odneti, nišaniti i izvršiti dejstvo. Ok, hvala. Malo da približimo samo slušalcima, eto, možda koji nije toliko upoznat sa vazduhoplovstvom, kolika je razlika. Zahvalan za bilo kako dopunsko, jer ja bih voleo da usmjerimo prezentaciju koja može da bude bliže slušalcima, odnosno učesnicima ovog webinara. Može sledeći slajd. Naravno. Sad ovde su pomenuta dva termina kvaliteta, letnih kvaliteta ili airworthiness, koje ću ja probati da objasnim šta to znači. Znači, obim kojim bi se definisali kvaliteti leta podrazumevaju određivanje performansi, kvaliteta upravljanja i funkcionalnost, pre svega sistema, jer vazduhoplov je sačinjen od različitih sistema. Recimo, jedan vrlo važan sistem na vazduhoplovu je
pogonska grupa. Da li je to kombinacija motora sa elisom ili je propulzija u pitanju. Onda imate sistem kod putničkih aviona koji je isto neophodan, a to je sistem za preživljavanje, odnosno sistem za klimatizaciju i presurizaciju aviona. Tako da potrebno je i utvrditi ispravnost i funkcionalnost svih sistema, znači hidrauličkih, pneumatskih sistema, elektronskih sistema, kako bi taj avion mogao da zadovolji, kao što je ovde rečeno, kvalitete leta. I ovde su navedene, naravno, elementi upravljanja, objašnjavajući da je avion telo koje ima 6 stepeni slobode, 3 translacije i 3 rotacije. Za to pilot koji upravlja avionom koristi upravljačke elemente na avionu, kao što su elevator, krilca, vertikalni stabilizator, odnosno krmilo pravca i upravljanje pogonskom grupom, znači ručice gasa motora ili mlaznog ili, kako se zove, klipnog motora. Sledeći slajd. Ova tablica je vezana za, tamo je bilo navedeno da su elementi i opseg utvrđivanja kvaliteta leta podrazumeva ovo što je, samo što je ovde to napisano malo, da kažemo, detaljnije. Znači, handling ili upravljačke sposobnosti rukovanja avionom podrazumeva utvrđivanje stabilnosti, upravljivosti, karakteristike na malim brzinama ili u slučaju prevučenog leta, odnosno u domenima brzina kada avion više ne može da bude kontrolisan od strane pilota i sposobnosti sistema da održava stabilne uslove leta po visini, pravcu i brzini. Performanse podrazumeva pre svega sposobnosti u poletanju i sletanju, zatim domen leta aviona, pre svega na distance ili dolet aviona, i to je ovo što kaže range and endurance, sposobnosti u penjanju, spuštanju, funkcionalnost, to su, pre svega se odnosi na komande upravljanja, zatim elementi koji podržavaju stabilnost, odnosno pojačavaju stabilnost aviona i sve ostale sisteme. Kada kažemo kabina ili kokpit, kao što ovde piše, onda pre svega se odnosi na ergonomiju prostora kojim pilot upravlja i u kome se nalazi, preglednost instrumentacije, instrumenta na kojima on dobija različite podatke, njegova udobnost lična i pristupačnost komandi upravljanja nožnih, ručnih, automatika, zavisno od toga kakva je vrsta sistema upravljanja aviona, gde imamo različite sisteme. Današnji vazduhoplovi su uglavnom potpuno automatizovani. Nekada su imali takozvane mehaničke komande, danas imaju električne komande ili kako to popularno zovemo fly by wire, letenje pomoću žice, i svu automatizaciju podrazumevajući i upotrebu autopilota koji u principu podrazumeva potpuno automatsko upravljanje avionom bez potrebe da pilot učestvuje, može da ima samo nadzornu funkciju. Upravljanje podrazumeva i upravljanje na zemlji, počev od
startovanje motora, pokretanje sa mesta, kretanje aviona od stajanke do početne linije za poletanje i kad piše o water handling, podrazumeva i kako se avion ponaša ako je avion koji sleće na vodu, znači to je posebno važno, i ako su poletno-sletne staze opterećene velikom količinom vode, pa i to se podrazumeva pod upravljanje na vodi. Položaj centra mase aviona je jako važan jer on definiše opseg upravljanja aviona i zavisno od položaja centra mase avion može da pokazuje različite karakteristike i samim tim opseg promene položaja centra mase mora da bude veoma dobro određen i definisan takozvani prednji i zadnji položaj. Između te dve tačke položaj centra mase može da se menja i obično se događa promena koja je najčešće je uzrok tome ili posledica potrošnje goriva. Tako da od ovih vojnih aviona imamo i odbaciva sredstva koje mogu da promene položaj centra mase, tako da centar mase je jako važan i u smislu teoretskom određivanja u prostoru projektovanja pa do upotrebe u praktičnom smislu. Pošto avion je nešto što leti u vazdušnom prostoru, podložno je uticaju vetrova, tako da on mora da ima određene sposobnosti dobrog upravljanja u uslovima različitih vetrova, bočnih, ščeonih, leđnih. Turbulencije kao posljedice promenljive strukture atmosfere, jedan od najvažnijih jeste strukturno otpornost aviona na turbulencije i to spada u jedan domen vrlo važnih, možda presudnih u dimenzionisanju aviona. Buffeting je posljedica promene vazdušne struje iza krila i ona utiče tako što opstrujavanje vazduha oko krila zavisno od toga kakav je položaj aviona u odnosu na horizont, da li je veći nos više podignut ili manje podignut u odnosu na horizont, dolazi do pojava vibracija zadnjih delova aviona koji može da izazove taj takozvani buffeting i možemo posebno napomenuti da je postoji takozvani buffeting envelopa, odnosno prostor u kome transportni avioni, pre svega putnički, moraju da zadovolje. Komoditet putnika ne sme da osjeća posljedice ovih vibracija koje nastaju kao posljedica promene strujenja iza krila i koje se prenose kroz trup, tako da ta envelopa leta podrazumeva odnos između položaja aviona prema horizontu i brzini aviona i ona je definisana praktično, znači avion može samo u tom domenu odnosa napadnih uglova i brzine da, naravno podrazumeva se visine, onda je najčešće ta tri elementa su važna. Svaki onaj domen leta koji izaziva prve vibracije koje mi nazivamo buffeting nisu dozvoljene i avion u tom prostoru ne bi trebalo da leti. Buka aviona je isto jako važan element komoditeta i ne samo komoditeta putnika, nego ona utiče i na pilote koji upravljaju avionom, tako da je to isto jako važan element u ispitivanju. Sad,
ovo su, da kažemo, na izgled nevažni, ali manje važni, ali isto tako, znači kretanje, vidljivost, odnosno sposobnost, odnosno mogućnost da se iz kabine, pogotovo avione koji služe ne samo za transport putnika, vidljivost, da kažemo, domen vidljivosti pilota, odmah koliko pilot ima dobru vidljivost iz same kabine. I u zadnje vreme veoma važan element jeste kontrola emisije izduvnih gasova, koja u principu i definiše kvalitet vazduhoplova, pa u tom domenu taj aspekt ispitivanja postaje vrlo važan, jer u tim standardima došlo je do značajnog pojačanja uslova za dobijanje tip sertifikata aviona, tako da avioni koji imaju veliku emisiju mogu da budu isključeni. I to se i događa da avioni starijeg tipa jednostavno izgube svoju upotrebnu vrednost. Molim, sledeći. Sad, kad si pomenuo Dule, to baš za noise, za buku u stvari, to je sada poprilično i buka i emisija, do duše sada buka. Koliko to utiče sada na generalno flote svih avioprevoznika, s obzirom da dosta aviona postoji koji su poprilično stari u flotama, da kažem, sad pretpostavljam da jako utiče. Ja sam pomenuo buku u kontekstu onih učesnika u letu, misleći na pilote, odnosno, da kažem, osoblje i na putnike, ali jako je važno i na spoljni svet. Tako da buka jeste jako važna i avioni ne mogu da dobiju upotrebnu dozvolu ako prevazilaze standarde buke na nivou na zemlji, odnosno na nivou ljudi koji su na zemlji. Da se razumemo, ljudi koji lete avionom, oni imaju određenu sve upuštaju, podrazumevajući da je taj rizik sveden na neku malu, najmanju moguću vrednost. Međutim, oni su svesni i oni znaju da imaju takav rizik, ali ljudi koji su na zemlji, oni ne bi trebali da budu nikada, da kažemo, neko ko može da, ono što kaže, ne daj Bože da mu nešto padne na glavu, on je najmanje kriv za to. Tako da ta bezbednost, a evo u ovom slučaju zvuk, odnosno buka, ona je jako važna i zato imate recimo karakteristike poletanja i sletanja koje kaže da neki aerodromi ne mogu biti otvoreni za upotrebu u nekom određenom vremenu, recimo od 11 do 6 ujutru. Nema ni poletanja ni sletanja, bez obzira koliko su taj nivo buke smanjen, ali on ipak postoji. Možemo, Možemo, naravno, da. Hvala. Znači, kad smo pričali o ovim letnim karakteristikama, odnosno letnim kvalitetima, vidjet ćemo da u kasnijoj diskusiji, to ćemo spomenuti, najvećim delom usaglašeno sa propisima, pomenit ćemo i koje su tu, kakvi su tu propisi, tako dalje, se odnosi upravo na kvalitete leta. Znači, kao što ovde piše, treba odrediti karakteristike sigurnog, odnosno bezbednog leta kroz celu anvelopu leta. Dotaći ćemo se i definicije anvelope leta. Zatim, treba utvrditi pogodnost za upravljanje avionom za namensku misiju. Najčešće je putnički avion. Zatim, ovi kvaliteti leta pre svega određuju i koliko avion može da zadovolji
odnosno može da bude usaglašen sa određenim specifikacijama, odnosno u našem terminologiji, znači usaglašeno sa propisima, odnosno standardima. Dalje, svaki avion mora da ima i operativni uput za upravljanje, znači operation manual, koji se upravo pravi na osnovu onoga što se kroz ispitivanje utvrdi kao karakteristika aviona. Ovo su sada domeni razvojnih i istraživačkih aktivnosti. Tako da to između ostalog služi da se iz ispitivanja u letu utvrde mogućnosti da se taj avion upgradeuje, znači napredi, da se novi modeli na bazi iskustva trenutno aktuelnog u ispitivanju poboljšaju i unaprede. I kako se zove, to bi ukratko trebalo da predstavlja domen ili ono što mi kažemo u jednom kraćem izrazu letne karakteristike ili letni kvaliteti aviona. Molim sledeći. Evo ovde postoji jedna vrlo, da kažemo, odgovarajuća i najkraća moguća definicija šta je airworthiness, znači kontinualna sposobnost aviona da izvrši svoju misiju na zadovoljavajući i operativni način. To podrazumeva da posada aviona nema preterano težak posao, što u engleskom izrazu kaže workload. Znači, tu su definisane prvo sile upravljanja, jer pilot eksplicitno i osjeća silu na komandama, znači ne smiju da budu preterane, pogotovo u onim, da kažemo, najkritičnijim, da kažemo, domenima leta. Zatim, karakteristika upravljanja aviona, što jeste jedan deo ovog workload, to podrazumeva koje su, obzirom na pokrete, jer vi imate, ako uzmemo avion kao, da kažemo, objekt ispitivanja, kaži? Dule, ako mogu da prekinem za sekund. Kaži. A da li se slažeš ili da li se protiviš da bismo mogli airworthiness da definišemo kao plovidbenost, a workload kao opterećenje posade? Opterećenje u bilo kom smislu, psihološkom i fizičkom, da. Saglasan sam za tvoj, da kažemo, jedan egzaktniji prevod engleske reči airworthiness, plovidbenost, tako je. To se može definisati i na taj način, ali da to ne bi ličilo na neku plovni objekat, kažemo neki put i avion plovi nebom, pa onda saglasan sam, možemo to nazvati plovidbenošću. Ima još nešto? Ništa, samo to. Da, ok, mislim, ja sam potpuno otvoren za svaku vašu sugestiju. Ono što ja uvek navodim kao osnovne elemente ispitivanja u letu, to su kvalitet, kvantitet, odnosno bezbednost, kvalitet i kvantitet. I to tim redosno. Bezbednost uvek i za svakog. Kvalitet, znači bolje da uradimo 2 tačke ispitivanja dobro nego 3 osrednje. A onda ide i
kvantitet, zato što podrazumeva da svako ispitivanje mora da ima i neko svoje trajanje. I cena ispitivanja u letu, odnosno uopšte projektovanja aviona do dobijanja upotrebne dozvole jeste i limitirana i sredstvima i vremenom. Tako da ta tri elementa su alfa i omega ispitivanja u letu. Zatim tu imamo, pominje se i ekonomičnost, zatim imamo tu sposobnost ponavljanja i dobijanja tačnih podataka i za dobrobit onih koji su učesnici u ispitivanju letu. Znači, o njihovoj bezbednosti se isto tako mora voditi računa. Možemo sledeći. Sad, sertifikacija je poseban proces ispitivanja u letu koji ima za cilj obezbeđivanja sertifikata ili, kako mi to kažemo, tip sertifikata za domen upotrebe aviona. Tu postoji, znači, standardi ili specifikacije kojim su definisani zahtevi koje avion mora da zadovolji. Za definisanje tih standarda odgovorne su institucije u državama i to su autorizovane agencije za vazduhoplovstvo. Pa imamo ovu evropsku EASA, imamo američku FAA, imamo CAA, to je kineska asocijacija i pošto ja pripadam svoje zemlji, onda sam stavio i skraćenicu naše institucije koja ima za cilj izdavanje sertifikata, odnosno tipa sertifikata za avion, ili Direktorat civilnog vazduhoplovstva, kao što piše ovde DCV. Primjena tih pravila i standarda zavisi od toga šta se ispituje. Znači imamo, rekli smo da imamo vojne i civilne, ali i vojni i civilni generalno vazduhoplovi podležu određenoj grupaciji specifikacija ili standarda i osnovna podela je na velike i male avione, kao i na velike i male helikoptere koji su definisani u ovom slučaju masom vazduhoplova i brojem putnika ako je u pitanju putnički avion. Tako da je mali avioni su oni koji su lakši od 19.000 libre ili otprilike 8.300-400 kilograma, a ne smeju da imaju više od 19 putnika, ne uključujući članove posade. Oni spadaju u te male avione ili opštu avijaciju. Veliki, svi ostali su veliki avioni, tako i helikopteri. Ja sad nisam siguran da ću odrediti, tačno čini mi se da je ta granica u težini negde oko 2 tone. Znači ispod 2 tone su mali helikopteri, preko 2 tone su veliki helikopteri. I po tim propisima se i postupa, a sertifikacioni organ na osnovu tih rezultata o usaglašenosti karakteristike aviona sa propisima izdaje tip sertifikat koji omogućava uvođenje vazduhoplova u eksploataciju. Negde te sertifikacioni vlasti imaju svoje opitne centre i one obavljaju ispitivanje u letu, a negde se uključuju kao nadzorni organi i prate ispitivanja onog koji je zainteresovan da dobije sertifikat za taj avion. Recimo, najveći brazilski avioindustrija Embraer, ona je praktično sprovela sva svoja ispitivanja počev od, da kažemo, razvojnih i
sertifikacionih, a onda je nadzorni organ, zavisno od toga kome je taj avion, pre svega brazilski nadzorni organ, vazduhoplovna agencija, a onda i svih onih kompanija iz zemalja od koje dolaze, tako da su tu bili i pripadnici Evropske asocijacije za bezbednost vazdušnog saobraćaja, pa onda američke, kanadske, kineske i svih ostalih zemalja koji su imale interese da to za svoje prevoznike utvrde. Znači, najčešće oni koriste rezultate ispitivanja i na osnovu stepena usaglašenosti izdaju tipe sertifikate za te avione. Jedno pitanje sad samo tu kad si Dule pomenuo. Znači, vazduhoplov koji je, na primjer, sertifikovan u Srbiji, da li može dobije priznavanje sertifikata u drugoj državi? Ovo sad... U principu može, pošto je Srbija član Evropske asocijacije, ona bi trebala po automatizmu da dobije zato što tip sertifikat koji se izdaje u Srbiji od Direktorata civilnog vazduhoplovstva trebalo bi da bude usaglašen sa opštim, odnosno svim standardnim zahtevima Evropske asocijacije. To ne znači da će po automatizmu da bude prihvaćen od američke vazduhoplovne agencije ili kineske, ali odmah da kažem, nisu ni oni tako strogi, zavisno od reputacije kompanije koja želi da dobije tip sertifikat. Oni, zavisno od nekih svojih, da kažemo, bezbednosnih, organizacionih i drugih razloga, učestvuju u proveri onih detalja usaglašenosti za koji su najviše zainteresovani. Recimo, ja mogu da kažem da propisi iz dela koji mi zovemo u vazduhoplovstvu Part 23, to su opšte avijacije ili mali avioni, i Part 25, to su veliki avioni, uglavnom su to sadržaje tih propisa su isti za američke i evropske agencije. Međutim, recimo, u određenim delovima oni se i pomalo razlikuju. Tako da u tim delovima u kojima se evropski zahtevi razlikuju od, recimo, brazilskih, onda evropski organi izdavanja tipa sertifikata insistiraju da se ti uslovi posebno ispitaju. Tako da planiranje ispitivanja ne zavisi samo od domicilne agencije, nego ako je proizvođač vazduhoplova zainteresovan da to prodaje u Kinu, on se trudi da zadovolji sve kineski zahteve. Eto to. To znači u principu, koliko sam ja upoznat, naš direktorat radi upravo po EASA-nim standardima i dužan je da to zahteva, tako da postojalo bi jedan određeni automatizam da ako oni izdaju tip sertifikat za avion, da bi to trebalo da bude priznato i od Evropske asocijacije. Evo ovako, Dule, pošto još vidim 15 minuta ide, malo smo usporili priču, možda možeš da nam kažeš još još ukratko šta je još potrebno zapravo da bi uopšte krenula ta, da kažem, da bi krenula sa tom sertifikacijom, na primjer od početka, da bi krenulo uopšte sa ispitivanjem u letu, kada dođe do tebe, do inženjera, do pilota, do opitnog centra, šta je potrebno da se dogodi? Da bi se utvrdila usaglašenost sa propisima, opitni centar mora da ima razvijene metode ispitivanja. Te metode moraju biti prezentovane u planu i programu ispitivanja i to je nešto što uverava sertifikacione organe da li je to ispravno ili ne. Odnosno, da bi avion mogao uopšte da uđe u proces sticanja sertifikacije, on mora da ima odobren plan ispitivanja u letu. On mora da bude detaljan i sveobuhvatan. Tako da ta agencija, recimo, neke elemente
ne mora da se utvrde samo u ispitivanju letu. Mogu po analogiji kroz matematički model aviona da se prezentuju. Znači, ne mora sve da se izleti u letu kao primer, ali zato taj matematički model mora da bude shvaćen i da kažemo prihvaćen kao adekvatan za taj avion od strane sertifikacionih organa. Možemo sledeći, ubrzat ću ja malo, ovo drugo je, evo, znači, to su elementi ispitivanja u letu, evo, spomenuli smo to, planiranje i uvek planiranje. Instrumentacija, to je nešto što svako ko se bavi ovim poslom zna da je to osnova, da kažemo, dobrog ispitivanja. Ako ne znaš šta meriš, onda nećeš ništa ni izmeriti. Ekspanzija anvelope leta hoće da kaže da domen leta aviona se ne ispituje, da kažemo, hotimično ili, da kažemo, nekim slučajnim izborom, nego se kreće od najmanje rizičnih ka najrizičnijim tačkama ispitivanja. Data acquisition ili akvizicija podataka znači proces prikupljanja podataka. Pa evo, ja sam rekao, znači postoji ta merna oprema koja ima osnovni cilj da prikupi podatke za ispitivanje leta u letu da bi mogao da se ti podaci obrade i utvrde njihova rezultati tih ispitivanja utvrde usaglašeno sa propisima. Postoji i ovo što sam rekao, znači i analogna ispitivanja, znači kroz matematički model. Imamo procesiranje podataka, postoji najmanje dve vrste procesiranja, to su priprema podataka iz ispitivanja u letu, a onda imate primjenu određene metodologije ili, kako mi to kažemo, flight test data reduction, odnosno obrada podataka iz ispitivanja u letu. Analiza rezultata daje praktično određuje usaglašeno sa propisima, a sve to zajedno mora da bude dato vrlo, da kažemo, temeljno, sveobuhvatno u izveštavanju. Idemo sledeći. Ovde je dat jedan vrlo značajan akcenat na planiranje, zato što pored opšteg planiranja koji obuhvata opšti plan i program ispitivanja, svaki korak u ispitivanju mora da ima svoje planiranje. Tako da vi imate opšte i posebne planove i svi oni moraju da budu dobro razrađeni, prezentovani i odobreni za izvršenje ispitivanja u letu. Idemo dalje. Flight test instrumentacija, odnosno merno ispitna oprema u generalnom smislu, postoji dve vrste. Imamo instrumente na avionu ili airborne ili instrumentaciju koja se nalazi na zemlji. Zatim, ono što se dobija akvizicijom i prikupljanjem, to su vrednosti parametara relevantnih za određivanje nivoa stepena usaglašenosti, pa oni mogu da budu direktno mereni i takozvani izvedeni, odnosno podaci koje obračunavamo na osnovu elemenata koje merimo. Recimo, brzina i visina nisu direktno merene veličine, nego se one određuju na osnovu statičkog i dinamičkog pritiska koji se meri. Znači, to su takozvane merene veličine, a onda na osnovu tih merenih veličina vrši se obračun brzine i visina leta aviona kao jednih od najvažnijih parametara u ispitivanju aviona. Idemo dalje. Evo, ovo je, kao što je napisano, pozicija jednog flight test inženjera u avionu. To je u pitanju Embraer 190, gde, vidite, ovo gornji sluk ima čak i kameru na vrhu vertikalnog repa, tako je, gde on može da vidi
ima tu vizualnu komunikaciju, a onda imate, pored tastature, imate dva monitora sa, da kažemo, malim delovima ekrana koji su verovatno definisani za najvažnije parametre koje inženjer u toku leta prati. Prednost takve opreme jeste što ako dođe do neke devijacije ili nekog pogrešnog metodološki izvedenog faze ispitivanja u letu, to može da signalizira taj pilot i onda taj inženjer i onda piloti izvrše ponavljanje toga, jer na taj način se i ekonomiše, jer kad toga nema, onda vi morate da sletite, pa se izvrši pregled i obrada podataka, pa onda idete na ponovni let. A ovde se već uleti, u krajnjem slučaju, skratili ste jedno poletanje, jedno sletanje. Idemo dalje. Ovo su sastavni delovi jedne flight test instrumentacije i tu možete vidjeti nekoliko vrlo važnih elemenata, kao što su pretvarači. To su elementi koji direktno mere određene parametre, recimo broj obrtaja motora, položaj ručice gasa, upravljačkih komandi pilota i tako dalje. Imamo signal kondicionere. Oni služe za, kako se zove, pretvaranje tih direktno mernih veličina u korisnu, recimo vi merite tamo ugooni položaj nekog pokretnog dela, recimo krilaca ili elevatora na avionu, to je uglavna veličina, ali on se pretvara u električnu veličinu. Sad ovi multiplekseri, oni u principu omogućavaju da se mnogo različitih parametra meri, recimo red veličina, kao što je ovaj Embraer 190 i uopšte porodica tih aviona, oni imaju nekoliko hiljada parametra koji se istovremeno mere. Analogno digitalni konverter, znači obično električni signal ili analogni signali se pretvaraju u digitalni da bi mogli da imaju digitalni zapis i da bi se mogli na jedan ekonomičniji i bolji način čuvaju za dalju obradu. Ovo su sad, modulatori su različite konverzije tih analogno digitalnih konvertera i rekorderi, to su, da kažemo, elementi merno-ispitne opreme koji služi za snimanje podataka. Savremeni tehnike ispitivanja imaju i takozvano, da kažemo, direktno prenošenje podataka signalom i pored toga što se vrši snimanje na samom avionu mogu, ako se taj signal radio vezom prebaci na zemaljsku stanicu, da se snimaju i na zemlji. Što u principu pojačava redundantnost sistema i sprečava kompletan gubitak podataka. Idemo dalje. Evo ovako izgleda merno-ispitna oprema na samom avionu, to je kabina istog ovog aviona Embraer 190, odmah da kažem za moje drage slušalce, ovo su ekskluzivni snimci i to retko koja kompanija hoće da vam da, ali ja računam, pošto su oni sertifikovani tamo davnih 2000. godina, da mi niko neće zameriti, pogotovo što se ovde radi o promociji u vazduhoplovstvu. Idemo dalje. Ovo je telemetry room, znači taj proces prikupljanja podataka direktnim slanjem radiosignala zove se telemetrijski sistem i na taj način je omogućeno da više ljudi, čak ne mora da leti u samom avionu, pogotovo ako se radi o avionima koji nisu ovako veliki, da imaju prostor kao što je bio onaj vrlo komotan prostor flight test inženjera, pa se to isto radi na zemlji i imate takozvani
live prenos, znači uživo prenos i vi imate sve te iste podatke dok avion leti, vi to imate na zemlji i ovo su ljudi koji kontroliše na svojim radnim stanicama izvršenje zadataka ispitivanja u letu, a ono u pozadini je oprema koja komunicira sa mernom ispitnom opremom na samom avionu i ovo, vidite, ovo se događa na programu G180 Grob Airspace-a, rađeno je u Granadi, Španiji, 2008. godine. Dobro, idemo dalje. Samo sledeći. Znači, ovo što sam rekao, jedna klasična envelopa leta aviona koja definiše takozvani faktor opterećenja, odnosno vertikalnog ubrzanja koje je na vertikali, odnosno ordinati, i na apsisi imate indikator, indicated airspeed, odnosno može da bude i Machov broj, svejedno. Znači, oni određuju odnos opterećenja aviona i brzine i ovaj unutrašnji deo definiše envelopu leta. Znači, gornji deo je definisan maksimalnim opterećenjem koji strukturno avion može da podnese i u pozitivnom i negativnom smislu, znači kad imate lećni i kad imate normalan let. I ove vertikalne određuju domene brzina, krajnji levi je sa ovim ovde, ovaj deo, ovaj ovde, to je znači takozvana minimalna brzina leta, a ovo su različite brzine koje se opet definišu i recimo ovde granica kaže nikad ne dostignuta brzina leta. Idemo dalje. Sad, samo još moment. Znači, kad počnemo s ispitivanjem, mi krenemo otprilike negde iz sredine, a ovi ekstremi se ispituju kasnije kada steknemo dovoljno dobru sliku o našem avionu. Idemo dalje. Dobro, ovo su još elementi sistema za akviziciju podataka, prikupljanje podataka. Tu su spominju senzori, kondicioneri i opet konverteri. Znači, sistem za akviziciju, prikupljanje podataka. Načelno, to mogu da budu medijumi, recimo ja sam se bavio u svom ranijem iskustvu, bavio sam se takozvanim fotoregistratorom, gde je medijum bio fotopapir i na njemu smo imali otiske parametara koji smo merili, pa smo onda prešli na takozvane magnetne medije, gde smo imali traku koja je registrovala parametre i danas imate takozvane SSD memorijske prostore koji u tom smislu su i najvećeg i najbržeg prometa podataka. Idemo dalje. Ovde bismo rekli, senzori su u stvari na avionu. Tako je. Ono što prikuplja do analog to digital, da kažem, do kompjutera. Pa, ja kažem, vi merite tamo strujni signal, vam izlazi kao odraz pozicije nekog pokretnog dela, ali taj strujni signal je analogni, a on se posle pretvara u digitalni i tako se vrši zapisivanje. Evo, to je kako ide ta digitalna akvizicija, imate od fizičkog parametra preko pretvarača, odnosno senzora, pa onda kondicionera koji recimo ove signale malo ispeglaju jer svaki elektronski signal ima svoje šumove i onda imate tu analognu digitalnu konverziju, a na kraju dobijete bit kod, odnosno na kraju se to svedi na fizičke veličine, dobijete jednu matricu dvodimenzionalnu gde imate prvu kolonu vreme, a svaka sledeća kolona je svaki merni parametar koji ima svoju veličinu. Idemo dalje. Proces data processing, ja sam rekao, načelno postoji takozvana primarna i sekundarna obrada. Primarna je obrada ovo što smo upravo videli, znači to je priprema podataka, akvizicija i priprema podataka za obradu radi dobijanja rezultata ispitivanja po određenoj metodologiji. To ćemo na kraju imati
jedan vrlo egzaktan primjer toga. I sve je to dužnost jednog flight test inženjera da od, da kažemo, elementa planiranja pa do sprovođenja i prikupljanja podataka primarne i sekundarne obrade napravi izveštaj na osnovu koga se ceni da može da dobije tip sertifikat FATU. Idemo dalje. Dobro, to su sada primjeri tog procesuiranja podataka. Ja sad tu ne bih ulazio, ali recimo imate mogućnost za određeni podatak tako transformišete da upotrebljavate i matematičke modele kao što je ova brza Furijeva transformacija, pa onda pređete iz vremenskog u frekvencijski domen, što za određene metode ispitivanja može da bude vrlo praktično i korisno. Recimo ovaj image processing, kako da neki signal prebacite na ekran, da vidite kako se to pomera i ponaša. Idemo dalje. Znači u suštini od onih 0 i jedinica koje smo videli ovde, da kažem, kroz data processing mi dobijamo čitljiv data koji može da se analizira posle toga. Dobijemo fizičku veličinu. Fizičku veličinu, da. Temperaturu spoljnog vazduha mi dobijemo kako se temperatura sa vremenom menja. Može samo trenutak prethodni. Ovaj parametar identification, to je jako važno. Jer ako nešto ispitujete, vi morate znate koji parametri su vam jako važni. Pa je jedna od vrlo važnih elemenata ovog procesiranja podataka je upravo identifikacija podatka. Znači, vi imate sad nešto zabeleženo, imate tu kolonu u matrici i onda morate kažete, aha, to je potisak motora. Idemo dalje. Dobro, ovo su, kaže, data processing input information. Ulazni podaci praktično definiše metodologija, odnosno zadatak flight test inženjera jeste da definiše šta mu je potrebno da bi dobio nešto. To ćemo kasnije vidjeti, ovo sam rekao, da kažemo, direktno merene i izvedene veličine, tako da on mora da specificira šta je potrebno meriti, u kom opsegu, s kojom tačnošću i sve to spada u taj input information. Znači, u kom opsegu misli se na fizičku veličinu, u kojim uslovima leta i za koji vremenski period. Idemo dalje. Dobro, ovo je sad malo detaljnije prikazan po mestu sprovođenja. Znači, ovde određuju koju vrstu trake, hoću da kažem, letelica tipa kao što je Embraer 190 imali su nekoliko hiljada podataka, ali to ne znači da za dato ispitivanje, tu metodologiju, da su svi parametri relevantni. Pa vi kažete, od ovih 1000 meni treba recimo jedno 20-ak, 50-ak parametra i onda se fokusira na to. I to je jedan biće, ja pretpostavljam da će biti snimak raspoloživ, jer se ovo upravo i snima. Idemo dalje. To je ono što sam rekao, bezbednost i bezbednost pre svega. Znači sad, u kojim sve aspektima se mora, znači individualno i grupno. Predviđanje je jako važno. Tačno se zna koji su više, a koji su manje kritične faze ispitivanja, pa se tome i daje više ili manje pažnje na određene elemente. To utiče na organizacijske karakteristike, znači bezbednost mora da definiše i tip organizacije, koji objekti ili koji elementi delova da kažemo učesnika u ispitivanju će biti aktivirani, za različite elemente
ili različite metode ispitivanja, imamo i posebno kvalifikovane grupe koje će to da rade. I posebno eksterni zahtevi, evo recimo spomenuli smo tu buku i tako dalje, a pogotovo kad se radi ispitivanje naoružanja. To znači da mora da postoje posebne pozicije ili ti, da kažemo, poligoni na kome se radi ispitivanje naoružanja. To smatra se ovo external requirements, između ostalog. Idemo dalje. Dobro, to je sad analiza sad ovako. Znači, rekli smo da najveći deo potrebno da se utvrdi usaglašenost, odnosno nivo usaglašenosti, jesu u stvari kvaliteti upravljanja. Jer oni su u više od 3/4 elementi sertifikacionih zahteva. Znači, handling qualities ili kvaliteti upravljanja utiču na rezultate, koriste se za utvrđivanje rezultata usaglašenosti sa propisima. Performanse jesu važne, ali da se razumemo, jako malo performansi ili skoro mali broj, jedino koji su jako važni karakteristika performansi jeste poletanje i sletanje. Sertifikacijnim organima nije važno da li avion leti 350 km na čas ili 1200 km na čas maksimum. Tako da performansi su u stvari elementi koji suštinski utiču na prodaju, odnosno na reklamu, i one su isto tako obavezan element ispitivanja u letu. Sad, ovo su specijalni zahtevi. To su, da kažemo, ako su avioni namenjeni za specijalne uslove, ti specijalni uslovi, zahtevi mora da se pokažu kroz rezultate ispitivanja u letu. Idemo dalje. Izveštavanje. Znači, ne samo da treba da bude završni, opsežni izveštaj, nego sve što se radi, počev i od ispitivanja na zemlji, kao rezultat rada mora da bude izveštaj. Znači, mora da bude i u svrhu razvoja i u svrhu ispitivanja, a pogotovo u svrhu dobijanja sertifikata. Jer na osnovu izveštaja iz ispitivanja u letu utvrđuje se usaglašenost, a time obezbeđuje tip sertifikat za dati avion. Idemo dalje. Znači, ovo što pokazuje jedan lep ovako aviončić koji hoće da kaže da od ova 4 elementa koji su elementi leta pravolinijskog jedne letelice, znači uzgon, težina, potisak i otpor kretanja aviona, najčešće zavisi od vazdušnih parametara kao što su gustina i temperatura. Što hoće da kaže da atmosfera kao spoljni fluid je dramatično utiče i mora se posebno ispitivati, i zato je u vazduhoplovstvu i počinje se s takozvanom standardnom atmosferom. Idemo dalje. Evo ovde. Znači, šta podrazumeva standardnu atmosferu? Postoji taj takozvani internacionalni standard, dat je ovim dokumentom i tako dalje, i on definiše određene parametre koji recimo kažu da gradijent promene temperature sa visinom je otprilike minus 6,5 stepeni Celzijusa po kilometru, što hoće da kaže da za svaki kilometar visine uvis temperatura pada za 6,5 stepeni. Pa onda kaže koji su domeni da kažemo prostora standardne atmosfere do 11 km, preko 11 km, i koji su još parametri relevantni kao što su relativna temperatura, relativni pritisak i relativna gustina. Znači, promjena pritiska u odnosu na ovo SL, to je sea level, u odnosu na tu istu veličinu na nivou mora. Idemo dalje. I ovo ovde, što je jako važno da se zna, znači, za standardnu atmosferu koja je definisana za 15 stepeni Celzijusovih,
kaže se koliko je standardni pritisak, standardna gustina, brzina zvuka, odnosno koliko brzo se poremećaji kroz vazduh kreću, apsolutna viskoznost i koliko je gravitaciona ubrzanje. To su elementi standardne atmosfere. Sve je to normalno predstavljeno kroz tu zavisnost ovih parametara sa promenom visine i za svaki od njih mi imamo definisan matematički model, odnosno može se izraditi tabela standardnih podataka, odnosno podataka ovih elemenata u atmosferi. Idemo dalje. Znači, rekli smo da osnovne elemente, ovdje ćemo uzeti kao osnovne elemente koji su najvažniji, tako jesu brzina i visina leta i rekli smo da su to parametri koji se ne mere direktno, znači ne postoji, fizički ne postoji način, nego se meri indirektno. Meri se dinamički statički pritisak i na osnovu tih elemenata mi određujemo brzinu i visinu leta aviona. Idemo dalje. Ovo je pitostatički sistem koji je izmišljen još pre nego što je uopšte postojao leteći objekat ili leteći avion, još pre braće Wright, i pokazuje jednu pitocev, to je ovaj cevčica ovde, i vi imate otvor na samom vrhu, on meri takozvani ukupan pritisak. Kada avion stoji, on meri statički pritisak. Kada ima brzinu, onda on meri taj statički plus dinamički pritisak, a da bi mogli da diferenciramo brzinu, odnosno dinamički pritisak, onda se na ovim tačkicama na određenoj distanci od, da kažemo, početne usta ove cevi, to su elementi koji mere statički pritisak. I na osnovu razlike ukupni pritisak minus statički, mi dobijamo dinamički pritisak. Brzina je proporcionalna dinamičkom pritisku, a visina je proporcionalna statičkom pritisku. Pri tome se još promena visine sa vremenom u penjanju i spuštanju može izračunavati i brzina penjanja ili spuštanja. Idemo dalje. Evo, to je ovde i prikazano. Znači, ove strelice crne prikazuju strujnice vazduha koje opstrujavaju pitocev i u idealnom slučaju samo kada su saosne sa osom cevi ne postoji uticaj na merenje statičkog pritiska, što je inače vrlo retko u merenju, pa onda ispitivanje podrazumeva uvek korekciju statičkog pritiska, jer kada ova pitocev nije paralelna kretanju vazduha, onda ove strujnice vazduha utiču na promenu statičkog pritiska, pa se radi takozvana korekcija statičkog pritiska. Idemo dalje. Sad, po položaju pitostatički sistem može da bude na trupu, na nosu, na krilu i postoji jedan poseban sistem koji se zove povlačići konus ili kao što ovde piše trailing column. Sad ćemo imati prezentaciju svakog od njih. Znači ovde imate Boeing 737 i vidite te pitocevi koje se nalaze na prednjem delu trupa aviona u visini kabine. One, znači, mere dinamički i statički pritisak, a postoji, kao što vidite ovo ovde desno od te slike, to je pozicija koja meri statički pritisak. Idemo dalje. Ovo je grob 180 i vi vidite da on ima jednu vrlo nesrazmernu cev na nosu aviona, to je jedna posebna pitostatička cev koja nije namenjena za standardnu upotrebu, ali se koristi u ispitivanju letu zato što je ona vrlo precizna i, kako se zove, dopunski rečeno, veoma skupa. Zato je ispitivanje u letu skupo. Idemo dalje. Ovo je Cessna i vidite da on ima poziciju pitocevi na krilu, napadnoj ivici. Rekao sam da pozicija pitocevi se mora odrediti tamo gde su promene opstrujavanja vazduha najmanje utiču na
promenu statičkog pritiska. Jer on je podložan uticaju tih raznih vrtloženja i tako dalje i onda se za svaki avion traži najpodesniji položaj i opet ima grešaka u merenju, pa se mora permanentno vršiti korekcija tog statičkog pritiska. I imamo ovaj četvrti primer, to je takozvani trailing cone, sledeći primer. Evo to je taj, dobro, ovo je 195-ica, ona se razlikuje samo po dužini trupa. Vidite ovaj konus ovde na kraju, on iza sebe ima jednu cevčicu koja meri statički pritisak. Ovako veliki avioni imaju jednu cevčicu, vidite ovaj vrh gore, to je vođica, a on u ovom delu trupa ima jednu celu, da kažemo, spulnu na kome se nalazi cevčica koja, gipka cev, to je obično gumeno-plastična, koja dozvoljava da se ovaj konus u toku leta odbaci u odnosu na avion nekih 2 razmaha krila. To znači ako avion ima negde oko 35 metara, znači ovaj konus lebdi iza aviona 70 metara i onda se podrazumeva da u tom slučaju statički pritisak je apsolutno korektan, jer se on uvek postavlja paralelno i nema, doduše i on ima svojih problema, ali to već ne spada u domen kako zove ovo što sam ja pričao, i on služi za naročito ove tipove aviona da bi se u dinamičnim fazama ispitivanja, kada postoji promjena i statičkog i dinamičkog pritiska podložna turbulencijama oko aviona, da se to izbegne. Evo piše. Na YouTube kanalu će biti. Znači, evo, to je to. Ovde što još mogu da kažem, recimo, na merenje ovog statičkog pritiska utiče cela zapremina ovog sistema. Ova cev nije debela, ali je jako dugačka. I kad uzmete proporcionalno dužini, postoji takozvana greška ili kašnjenje u merenju. Tako da na određenoj visini pritisak koji ova cevčica 70 metara iza ovog aviona meri, nije ista kao ona senzor koji meri pritisak u toj cevi, ona neki put kasni i do 10 sekundi, što je jako važno jer promjena brzina kod minimalnih brzina su u sekundama se meri. Tako da ta greška kašnjenja se od ovakvog vrste merenja posebno ispituje. Pa eto sad Dule, s obzirom. Aha, tu ima još jedan slajd. Evo vidite, ovdje je jedan karakterističan primer vrlo, da kažemo, preciznog prikazivanja usaglašenosti ponašanja aviona dinamičkog. Znači, radi se o poprično smerenoj dinamičkoj stabilnosti koji je definisana propisom da kada se proizvedu ove promene u kretanju aviona, znači to je kada avion krilo ide dole gore, levo desno, levo i desno krilo idu najizmenično gore, pa onda ovo ide dole i tako dalje, ili nos aviona ide levo desno i izazove ove oscilacije, pa mi imamo ove brzine, uglovne brzine koje merimo i sad vi vidite tu jednu crnu ili plavu liniju, svejedno jednu crvenu. Crvena je matematičkim postupkom dobijena aproksimacija te krive, a onda vidite gore iznad ovog, ovo su rezultati ispitivanja. Pa kaže ovako, N1/10. Hoće da kaže standard za ovu vrstu aviona, radi se o H300, to je kineski avion, koji spada u grupu opšte avijacije, znači lakih aviona, koji kaže da početna amplituda da bi bio usaglašen sa propisom mora da se smanji na 1/10 za najviše 7 punih oscilacija. Puna oscilacija znači od ove tačke do... Samo dole ne vide naši slušalci gde pokazuješ sam.
sam reporting, odnosno davanje izveštaja, mora da bude vrlo precizno, vrlo jasno i bez ikakvih, da kažemo, sumnji i dilema. Tako da kaže ovde da ove oscilacije su dale broj punih oscilacija do 1/10 početne amplitude, svega je 3,1, što hoće kaže, direktno se vidi. Ako je manje od 7, zadovoljili smo zahteve. Znači za amplitudu od ove tačke ovde, jesi to rekao? Vidite, ovde je pobuda, to je pobuda koju pilot izazove kretanje, znači ide recimo vertikalni krmilo pravca na levo pa na desno, a onda izazove ove promene i onda kad prestane, znači iza ove tačke ovde, vidite gde je crvena ova aproksimativna kriva, to znači odatle su slobodne oscilacije. On kaže, slobodne oscilacije nakon prestanka pobude ne smeju da budu duže od 7 punih perioda, a ja sam ovde pokazao da je to 3,1, što znači da avion zadovoljava. Ne mora da odredimo koliko je to stepen prigušenja, mada ga evo ovde ima, ali kaže 3,1, jer u zahtevu kaže ne sme da bude više od 7 punih oscilacija perioda. Dobro. Ja se nadam samo da nisam bio previše Hvala Dule, puno veoma kompleksna tema, tako da maksimalno malo smo produžili predavanje da bi stigao da ispričaš sve. Izvinjavam se. Svakako je jako kompleksna tema i jako je nezgodno spakovati se u sat vremena. Rekao sam ja, ovo je samo uvod. Da, uvod. Tako da eto, mogu da otvorim sada pitanje i odgovore sa pitanjem, na primjer, eto, da možeš da nam kažeš primjer ispitivanja u letu ako si prisustvovao gde je nešto krenulo loše, ali da nije bilo žrtava i da im i pouku iz toga, eto. Nažalost, ja sam bio svedok i sa žrtvama i bez žrtava. Najbolje kad se prođe bez toga. Naročito u ispitivanju inovativnih stvari, znači potpuno novih aviona i tako dalje. Neki sad primjer, ako... Imali smo primjer kada je, to je sad ono što kažem da svako ispitivanje u letu počinje sa ispitivanjem u zemlji. Imali smo ispitivanje na aerodromu u opitnom centru Batajnica, ispitivanje aviona Lasta. Njegov sistem za snabdevanje goreva, znači gorevni sistem, je u jednom trenutku pokazao ispražnjenost takozvanog kolektorskog rezervoara koji mora da bude uvek pun, ne sme da ostane bez goriva. On je ostao bez goriva. I došlo je do gašenja motora. Taj avion, inače, po svojoj aerodinamičkoj prirodi bio je pravljen da oponaša aerodinamičke karakteristike mlaznog aviona. Znači, imao je relativno velike brzine pri sletanju i poletanju. A to znači da kad izgubi pogon ili potisak ili vučnu silu elise, onda on pada jako brzo. Srećom, motor se, iako je bio motor ugašen, pilot je uspeo da bezbedno sleti na jednu travnatu površinu. Eto, to je. Poslije se utvrdilo da su određeni ventili koji su kontrolisali iz kog krilnog rezervoara ili trupnog rezervoara će se puniti taj kolektorski, on se nalazi neposredno blizini motora, znači u ovom slučaju bio tačno iza motora, on mora da bude uvek pun, ne sme da, ni u jednoj fazi ne sme da bude prazan, ni malo, znači uvek mora da bude pun i tako je definisan domen leta aviona kada nema više goriva za dopunu kolektorskog, on ide na sletanje. Eto, imali smo taj slučaj gde je, eto, veštinom, što hoće da kaže, ispitivanje u letu je i opasan posao, ali zahvaljujući vrlo sposobnim pilotima, neke takve nepoželjne situacije mogu da se završe sa pozitivnim ishodom. Znači,
bez nekog grubog oštećenja aviona, pogotovo nekom tragičnom. Dule, izvini, nisam razumeo šta je na kraju bio neki zaključak te cele situacije. Da li je to bila neka greška u konceptu sistema, da li je nešto... Pa bila je greška u izboru ovih ventila kojim su, rekao sam, znači vi imate dopunjavanje iz različitih rezervoara, levo krilo, desno krilo i tako dalje. I sad recimo on je punio iz desnog, pa onda kad je pao nivo iz desnog, on je prebacio da se puni iz levog rezervoara. Znači svaki avion ima u svom krilu neki rezervoar goriva. To je znači trebalo, to su bili ručno paljenje. Pilot to nije imao iz kabine mogućnost da kontroliše pražnjenje. Iskreno rečeno, posle smo mi to zamenili, pa je pilot imao mogućnost, pa je to praćeno, on vidi posebno levi rezervoar i desni rezervoar, pa onda ako vidi da to ne radi automatika, onda on ručno prebaci na punjenje kolektorskog iz onog koji ima više goriva. Tako da to je rešeno tako što su unapređeni ti ventili i što je uvedena neka bolja operatika, nije uvedena automatika, da kažemo da nije uvedeno da pilot to uvek kontroliše. U opitnoj fazi naš avion je to imao. Znači lasta iz opitne faze, znači prototip je to imao, zato što je to uvedeno kao posljedica ovoga što se dogodilo. Da se ne bi više ponavljalo, ali u principu posle toga su napređeni sistemi punjenja i pražnjenja, odnosno čići u kolektorsi, tako da je avion nije imao taj problem. Hvala. Molim, dalje? Ako neko ima pitanja da je... Evo imamo pitanje od Mirka. Ima li primjera veštačke inteligencije, to jest mašinskog učenja u analizi podataka dobijanih flight testingom data analysis? Ja verujem da ima. Ja moram da priznam da u mojoj karijeri nisam imao susreta sa takvim postupcima analize podataka, ali ja sam svestan da čovjek dok je živ uči. Ja, nažalost, zbog određenih kriza, vazduhoplovstvo je promenljive dinamike, znate, neki put proizvodnja aviona padne u niži, ide otprilike harmonijski sa pikovima i u jednom i u drugom smeru. Ja priznajem da od 2016. kad sam radio ovaj kineski avion, nisam imao prilike da učestvujem u nekom ispitivanju. Nažalost, nisam imao sreće da završim zbog korona epidemije, učestvovanje u sertifikaciji UTVE 75 SOA. Sve je to bilo jako komplikovano u uslovima epidemiološke ograničenja, ali ja vidim da oni napreduju, tako da od 2019. na 2020. na ovamo nisam imao prilike da se susretnem sa nekim programom ispitivanja u letu, tako da ja verujem da neko ima. Vjerovatno su to top secret metodologije. Inače, ispitivanje u letu uvek top secret i jedan od najvažnijih uslova za prohodnost u flight test inženjerstvu je koliko ste vi pouzdani za njihove bezbednosne mere. Nisam imao prilike da, ne znam šta bi mogao, ja verujem da će biti elemenata gde će takva veštačka inteligencija zameniti analitičke sposobnosti čoveka. Hvala, Dule. Da li još neko ima pitanje možda ili da zaključujemo ovo druženje? Ja sam imao još jedno pitanje, Laza, koje možda nisi pročitao. Dule, moje pitanje bi bilo
u tvom iskustvu od svih firmi koje si radio, da li možeš da napraviš neko rangiranje po kvalitetu inženjerske organizacije, ono da kažem neki tvoj utisak? Ne moraš možda sve, ali recimo možda prve 3. Ja imam prirodno svoje subjektivne naklonosti i tako dalje. Moje prvo internacionalno iskustvo je bilo u Brazilu. Ja sam radio 4 godine na programima regionalnih mlaznih aviona 170, 175, 190, 195 koji su bili sertifikovani svake godine jedan, počevši od 2002. kad je bio prvi sertifikovan i ja moram da priznam da ja sam bio fasciniran o onom nivou organizacije koju imao Embraer. Ovako jedan kuriozitet za ono što sam rekao, dostupnost, internacionalizaciju sastava, ljudskog sastava. Ja sam bio prvi stranac u flight testu u Brazilu. Posle toga su dolazili drugi i tako dalje. I dan danas mislim da je to veoma visoko i kvalitetno i kvantitativno organizovana ispitivanje i uopšte fabrika cela Embraer, a to pokazuje i njihovu uspešnost u realizaciji projekata. Ja lično mislim da svaka čast Boeingu, ali ja mislim da je za moj neko subjektivno osjećaj Airbus je prva firma u svetu. Tako da jedini problem koji Airbus može da se poželi u odnosu na Boeing jeste multinacionalna organizacija, što neki put jeste činilo organizacijske probleme, samo što oni nisu uticali na kvalitet bezbednosti i ostale stvari. Jesu usporavale neke stvari. Američki pristup sam ja proverio u Gulfstreamu. Ono što je, Rolls-Royce avione, to je Gulfstream za VIP avione, tako da je to Boeingu malo. I tamo nisam učestvovao u flight testu, ja sam radio u takozvanom flight physicsu i radio sam na matematičkom modelu čini mi se da je to G600 sada. To je trebao da bude prvi fly-by-wire sa joystickom. Oni su imali pre toga 650, ali on imao klasični wheel format, znači volan za komandovanje iz pilotske kabine, a ovaj je imao joystick. I nisam učestvovao u flight testu upravo zato što je to bilo bezbednostnim merama ograničeno, ali oni rezultati koje sam ja, odnosno organizaciju koju sam ja mogao da uočim, upravo govori o tome da neminovno su to dve, da kažem, kompetitivne grupe, američke i evropske, tako da tu leži, da kažemo, cvet vazduhoplovstva u domenu flight test inženjera. Hvala puno. Reći ću jedan ovako ekskluzivni podatak, recimo, nažalost, u toku mog boravka došlo je do pada tog aviona G650 koji se tad sprovodilo se ispitivanje u letu u New Mexico, u Novom Meksiku, i onda je zbog propusta u ispitivanju u letu i obradi podataka i vođenja bezbednosnih mera došlo je do prevlačenja aviona u toku poletanja sa specifičnim zahtevima, znači simuliranje jednog motora da je ugašen, one engine out, i sa ograničenim otklonom krilaca, gde je došlo do sloma uzgona nakon odvajanja od piste. Avion je pao na jednu levu ili desnu stranu, posle toga nisu mogli da ga povrate. Nažalost,
4 člana posade je poginulo, a onda se utvrdilo da je automatsko bezbednosno upravljanje napadnim uglom aviona bilo pogrešno proračunato. Pa su oni stavili da je minimalni dozvoljeni 9, a u stvari bio 11 stepeni. A onda su utvrdili da je u procesu utvrđivanja te skale, bezbednosne skale otklona, što hoće da kaže taj uređaj treba da spreči pilota da dovede avion na manje uglove nego što je dozvoljeno, znači manje od 11. Oni su bili na 9 stepeni i normalno došlo je do sloma uzgona i katastrofe. A onda se utvrdilo da oni koji su bili zaduženi za to utvrđivanje su prenebregli rezultate ispitivanja, recimo, koliko se ja sećam, iz leta 94 i 101, recimo, gde je to bilo utvrđeno, ali pošto su rokovi uvek bili ograničavajući, uključujući i cene, onda su oni zbog brzine to prenebregli. Onda je tako došlo do, kažemo, to je katastrofe, pa je prototip taj imao katastrofu i sva 4 člana posade su poginuli. 2 flight test inženjera i 2 pilota. Hoću da kažem koliko je opasno i koliko je važno da vodite računa o bezbednosti u svim aspektima. Da, definitivno susrećete se sa nečim što još je, da kažemo, donekle nepoznato. Pa jeste, i kad krenete u takve stvari, vi imate predviđanja po projektu, ali da li su oni takva, to tek treba se proveriti. Tako da je... Dule, hvala veliko na ovom, da kažemo, uvodu. Mislim da jeste stvarno i uvod, i uvod sam, jako opširna, tek sama struka je mnogo kompleksnija, tako da zahvaljujem se svima koji su danas bili ovde, koji su slušali predavanje. Biće objavljen link, biće objavljen i ceo snimak predavanja na našim društvenim mrežama i na YouTube-u, tako da možete ga pogledati nakon završenog predavanja. I da, Dule, hvala tebi još jednom što si na ovom predavanju i nadam se da se uskoro vidimo sa novom temom, da kažem uskoro, sledeće godine neki drugi, tako da. Da, meni je ovo jedno vrlo, da kažemo, prijatno i značajno iskustvo. Zahvaljujem se auditorijumu i nadam se da ćemo nekom drugom prilikom imati još interesantniju temu. Naravno, i ova je svakako bila interesantna. I lepo si nam približio koliko god je to moguće čak i za... Jedno pitanje. Da. Jako sam zainteresovan koliko je bilo slušalca, ako to može da se kaže. Mislim da je bilo oko 11 u jednom trenutku priključenih, ali ja iskreno nisam pratio Dobro. strane, tako da, ali... Pa pretpostavljam da će snimljeni materijal biti verovatno još i petak veče, tako da siguran sam da će snimljeni materijal će biti svuda na društvenim mrežama, tako da ćemo vidjeti. Tako da, eto. Mi se dopada i s vremenom ćemo mi još napredovati. Naravno. Hvala još jednom, Dule, i hvala vama svima i do sledećeg viđenja. Prijatno. Hvala vama. Prijatno.